hteo bih da se zahvalim Kancelari za Kosovo i Metohiju, Vlade Republike Srbije, naravno i predsedniku opštine, što pospešuje ovako opstanak na našem teritoriju ovde na Kosovu, davanje ovih sadnica. Dobar je postrek za dalje i za opstanak ovde na Kosovo i Metohiji. Nadamo se da će u budući dalje biti ovakvih akcija i da ćemo ostati na ovim područjima i opstati.